Uredba o ograničenju cena derivata nafte koja se odnosi na evrodizel i benzin produžava se do kraja septembra. Uprkos ograničenoj ceni, građani Srbije toče najskuplje gorivo u regionu. Zašto je to tako i kakve nas tek cene očekuju od novembra kada zabrana uvoza ruske nafte stupi na snagu? Pitamo Milana Rakića, predsednika udruženja vlasnika privatnih benzinskih stanica. Milane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Bolje ostaš. Pa evo, mi iz nedelje u nedelju svake subote objavljujemo nove cene goriva. I kako tako brzo dođe do promene? Šta utiče na to? Pa, na promene utiče u stvari ono što je vlada donela uredbu i uredbom uredila da se nedeljno uređuju cene na osnovu pravilnika za uređenje veleprodajnih cena. Na veleprodajnu cenu se dodaje marža koja je fiksna od 7 dinara za benzinske stanice, odnosno za privatne benzinske stanice, odnosno za sve benzinske stanice, svih kompanija u Srbiji. A razlog za toliko održavanje administriranih cena je verovatno pokušaj da se održe cene na nekom niskom nivou, što je kod nas evidentno netačno, jer su sve cene u okruženju oko nas, iako je samo Hrvatska je prerađivač i Makedonija, ali svi ostali imaju niže cene nego mi i kod nas de facto uredba i pravilnik o formiranju veleprodajnih cena ne prati stvarna zbivanja na svetskim berzama. A koja su stvarna zbivanja? Sad ovo pazit ću jako dobro, ću pokušavati da vas razumem. Ali zašto su kod nama nas cene? Kako se formiraju cene uopšte kod nas, kako je to uređeno, da. Znači, cena se sastoji od rafinerijske cene, uvećana za državne dažbine, uvećana za državne dažbine i uvećana za maloprodajnu maržu. To je cena koju plaćaju potrošači u Srbiji. Dakle, odmah u startu sam istakao da je ono što je veleprodajna cena u stvari ono što diktira kolika će biti maloprodajna cena za potrošače. Dakle, nama prodaju po određenoj ceni, ugradi se država određeni, to se kaže akciza, je li to akciza? Ne samo akciza, tu ima više problema. Rekao sam državne, da to su akciza, naknade i na sve to se obračunava PDV. Tako da je, kad vam kažu, kad nam iz države, iz ministarstava, nadležni kažu, mi smo umanjili akcizu za 20%, pa smo umanjili za 10%, to znači povećanje akcize. Mi moramo da znamo da je osnovna akciza 59,74. Pričamo o evrodizelu, ono što je nama najbitnije. A 59,48 vam je na benzinu. I sad je nejasno zašto je tolika razlika između maloprodajne cene dizela i benzina. Nama je nejasno, je li vama nejasno? I meni je nejasno. Zato što se ne prati pravilnik o formiranju cena. Znači, ono što je bitno u pravilniku o formiranju veleprodajnih cena jeste da se uzimaju parametri za formiranje cena, a to je berzanska cena, plac Genova, utovareno FOB Lavera, to vam je luka. Dakle, mi ne uvozimo, ja stalno ističem, mi ne uvozimo gotove derivate. Mi uvozimo sirovu naftu i prerađujemo je u rafineriji Pančevo. Dakle, u Srbiji bi gorivo moralo da bude vezano isključivo za berzanske cene sirove nafte. A svedoci smo da sirova nafta u prošloj nedelji, to je ono što bi trebalo bude sedmodnevni parametar, je kretala se od 101 do 91. Juče je bila 91 dolar po barelu. Dakle, morala bi cena u Srbiji evro dizela da bude mnogo niža. Kao paritet ću vam dati. Ima prostora da bude mnogo niža. Ima, evo, objasnit ću kako i zašto. Dakle, postavimo paritet Crna Gora. U Crnoj Gori je evro dizel 1,46. 1 evro i 46 centi. A u Srbiji to vam je oko 172-175 dinara. Pretvoreno u dinare. A kod nas je 217,50 i naredne nedelje će biti. To je ogromna razlika. Ja sam je baš primetila kad sam se vraćala iz Crne Gore. Svi su mi rekli tamo sipa i gorivo mnogo jeftino. Jeste, to je istina. Znači svuda i u Bosni i Hercegovini i u Makedoniji su sva okruženja, sve zemlje u kojima smo okruženi imaju niže cene motornih goriva, dakle derivata dizela i benzina, imaju niže cene nego što je kod nas. Iako smo mi direktni prerađivači nafte. Ono što meni, a to pravi sigurno i drugima problema, ali meni koji malo više znam o formiranju cena i kalkulaciji, ono što meni stvara problem
u glavi jeste zašto se formira cena na osnovu berzanske cene gotovih proizvoda na plac Genova? Kad mi uvozimo sirovu naftu, dakle mi bi morali da formiramo veleprodajnu cenu na osnovu cena, berzanskih cena sirove nafte. A opet ponavljam, ona je pala. Ona je niža. Da, ona je dosta niža. Daću vam još jedan paritet koji će biti interesantan građanima, a i svima. Znači, svim potrošačima. Znači, u trenutku kad je uredba proglašena, kad je doneta uredba od strane vlade, imali smo sljedeći paritet. Bila je berzanska cena sirove nafte $97 barel, a cena na maloprodajnom nam je bila 179 dinara sa punom akcizom i punim dažbinama. Znači, država je sa 179 dinara imala sve u kompletu. I tad smo imali uobičajeno nešto, neke marže koje su bile mnogo veće od tih 7 dinara. Sada je 7 dinara marže manje od 3,5%. Sa 3,5% nijedna benzinska pumpa u Srbiji ne može da posluje i da pokrije sve troškove. Upravo to sam htjela da... Šta ostaje vama ako ništa imamo da platimo? Ništa, gubici, ostaje gubici. Vidite, da bi jedna benzinska pumpa kao nezavisni privredni subjekat mogla da funkcioniše, mora da proda dnevno minimum 10.000 litara puta 7 dinara i da ostvari dnevnu razliku u ceni od 70.000 dinara i tako 30 dana da bi mogla da posluje sa pozitivnom nulom, dakle da pokrije troškove. A mi znamo svi da je prosječna prodaja, dakle neke pumpe prodaju 15-20 hiljada litara, neke prodaju 5. Znači, prosječna dnevna prodaja na benzinskim stanicama u Srbiji je 8.000 litara. Dakle, prosječna benzinska stanica ne može da pokrije troškove poslovanja preko marže. Pa šta bi naša država trebalo da uradi da olakša i živote i nama građanima, ali i vama? Pa više je, vidite, to što je uredbom ugroženo poslovanje privrednih subjekata koji se bave maloprodajom motornih goriva, to je evidentno od 15. marta, odnosno već od 24. februara, da budemo konkretni i realni. A ono što bi trebala država da uradi, po meni, trebala je davno da izbalansira odnose između veleprodajnih i maloprodajnih cena. Neshvatljivo je da niko u vladi, da niko u ministarstvima ne vidi da je suština, da bi se punio budžet, suština je da se proda što više litara. Dakle, ako država smanji akcize na određeni nivo, a dozvoljeno je 20%, povećat će se prodaja, obim prodaje ili ekonomija obima, će se povećati, znači povećat će se količina, a akciza se naplaćuje po litri. A ste vi pokušali nešto od toga da se pokušali da dođete? Ne, pa to je nemoguće, nemoguće. U ovakvim uslovima, možemo da pokušavamo bilo što, u ovakvim uslovima državni organi, odnosno državni vrh, po meni, po mojoj proceni, paušalno određuje cene po potrebi. Ali zašto onda imamo ovo ograničenje, pa kao sad mi svake nedelje, sad mi 3 dinara, tamo 3 dinara, vama u stvari niko od nas nema pojma kolike su te akcize, PDV i sve ostalo i koliko procentualno od čitave te cene uzima država. Je li to 50%, je li to 30%, 60%? A imamo sad kao mnogo se vodi računa, toliko u dinar jedan da svake nedelje mi brojimo. Kalkulacija je vrlo jednostavna. Dakle, barel sirove nafte je približno 159 litara. Podelite cenu sa 150 litara puta 0,70 koliko je neki približni randman, koliko se dobije benzina i dizela od toga, to je u kilogramima. Odnosno, sada u litrama već sve prevedeno i dobit ćemo vrlo jednostavno da ta cena može da bude ovog momenta na nivou između 190 i 195 dinara po litri. Euro dizela. Dakle, postoji prostor. Dakle, kod nas je cena gotovo 20 i nekoliko dinara viša nego što je potrebno. A opet ponavljam, sa punim iznosom akcize, naknada i PDV-a na to. Kad bi se smanjio i PDV, odnosno kad se ne bi obračunavao PDV na dažbine, na akcizu i na naknade, onda bi bilo za 12 dinara niže.
još. To bi bilo na nivou 180 dinara. I tako dolazimo do onih 179, 180 dinara famoznih na ovakvu berzansku cenu. Pa hajde da vidimo da li će neko čuti i naš i vaš. Pa ja sam pozivao, znate, vi se verovatno sećate, ja insistiram na tome, ukinite obračun PDV-a na akcize, jer ćete na takav način smanjiti 12 dinara i sve će biti u redu, jer će se povećati niža cena. Za 1000 dinara možete da kupite više litara. Više litara puta akciza, pomnoženo sa akcizom, država će više inkasirati u budžet, odnosno u državnu kasu. Odakle će moći da raspolaže tim sredstvima na adekvatan način. Znači, to je ono što ja insistiram i ponavljam, ali... Niko ne čuje. Pa ja sam pozivao čak da ministarstva se precizno izjasne zašto se to radi. Jer to porez na dažbine je nedopustiv, nedozvoljen u Srbiji. Znači, to jednostavno nije dozvoljeno da se obračunava porez na porez. Jer akciza je porez. Naknada je porez. A kod nas se obračunava PDV na naknade. Evo, teorijski da vam približim to, kad bi nula dinara bila rafinerijska ili proizvođačka cena motornih goriva, na to bi se dodavalo 59, 62 dinara bi bilo ukupno sa naknadama, na 62 dinara bi se dodao PDV. Znači, cena na nula proizvođačku cenu bila bi oko 72 do 75 dinara. To je ogromno. Znači, državi. Država je, visoko je državno zahvatanje u trenutku kad je kriza svuda. Ja sad moram se vratim na, i insistirao sam ja to i kod vas i ponavljao, šta će se desiti ako se zatvori JANAF? Šta će se desiti? Pa neće se desiti ništa. Neće se desiti ništa. Iz prostog razloga mi rusku naftu smo koristili do 15%. Sad smo je koristili do 45% jer je bila 30 dolara po barelu niža. Dakle, na osnovu toga je morala cena i veleprodajna i maloprodajna biti niža. Jer ako je 30 dolara po barelu bila ruska nafta niža cena na berzama, nego, odnosno kupovala se po nižoj ceni nego što je cena berzanska bila, mi smo bili u situaciji da imamo nižu cenu goriva potrošači, svi građani i potrošači, naravno. Međutim, šta se desilo? Mi kupujemo, odnosno NIS, koji je jedini prerađivač i je apsolutni monopolista u Srbiji kad je u pitanju prerada sirove nafte, proizvođač, jednostavno motornih goriva, mi smo došli u situaciju da kupujemo sirovu naftu negde do blizu 2/3 sa minus 30 dolara po barelu, a da nam raste veleprodajna i maloprodajna cena, jer je pogrešan obračun na osnovu gotovih derivata plec dženova. Tu je bio problem. I to je i danas problem. I to će biti problem. Dakle, šta ćemo mi sada imati od 1. novembra? Šta ćemo imati? Pa imat ćemo da ćemo kupovati samo iračku naftu koja je čista berzanska cena. A mi sad vidimo da je berzanska cena 91. Dakle, mi bi mogli sada iz Rusije i još uvijek uvozimo minus 30. To znači između 60 i 65 dolara po barelu se uvozi ruska nafta. I to je, ona učestvuje trenutno sa 45% u samoj proizvodnji, u rafineriji. Od 1. novembra ona neće učestvovati, bit će nula učešće te jeftine sirove nafte u rafineriji Pančevo prilikom prerade. Ali ćemo prerađivati po berzanskim cenama onakve kakve jesu. I neće se ništa desiti, jer su kod nas previsoke cene. Uzalud panika, uzalud drama, samo treba izbalansirati precizno. Precizno izbalansirati koji je odnos veleprodajne cene i maloprodajne da se ne uništavaju privredni subjekti u Srbiji. Evo, za sada imamo formulu kako da izračunamo koliko kome ide od ove cene. Da, ja sam dao vrlo precizno. Jeste, i puno vam hvala na tome. Ja ću premotati posle pa ću da počnem da računam. Hvala vam što ste bili naš gost ovog. Molim.